Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju podcasta Teorija zdravlja. Danas pričamo o kuvanju i o benefitima kuvane hrane. Moj gost je Borko Bundalo, šef Comtrade restorana Food & Beverage. Borko, dobar dan i dobrodošao u ovaj podcast Teorija zdravlja. Hvala lepo na pozivu. Evo, kao što sama ime kaže Teorija zdravlja, mi pričamo uglavnom i o zdravlju i o raznim drugim stvarima, a s obzirom da si ti kuvar sa velikim iskustvom, a hrana je jedna od načina da se da zdravije živimo, pričat ćemo malo danas o hrani, eto i o tvom poslu. Evo, malo možeš da nam se predstaviš za početak, 25 godina radiš ovaj posao, ti si faktički u srednjoj školi se profilisao da budeš kuvar. Tako je, ja sam još kao klinac sa nekih 14-15 godina izrazio tu želju, upisao ugostiteljsku školu, smer tehničar kulinar, četvorogodišnja, sa uspehom završio i evo. I od tada si počeo da radiš? Od tada sam u šerpama, što bi mi rekli. Da kažemo samo našim gledocima, ti si ovde šef kuhinje u Comtrade Food & Beverage tako restoranu. Je, tako je, evo, dve godine da. Koliko se ovde trenutno nalazim u našoj kući. I mogu ti kažem, zadovoljni su svi Hvala. Ljudi koji konzumiraju hranu u restoranu. Hvala, nadam se da ćemo još u narednom periodu sa nekim poboljšanjima, pre svega fizičkim u kuhinji, uspeti je podignemo i kvalitet nivo kvaliteta hrane u sam restoran. No, ne sumnjam u to. Evo da, znači kao što se kaže, tinejdžer si krenuo da radiš. Tako. Koje su bila ta prva iskustva kad si počeo da radiš i gde si radio sve i kakve su... Pa, znate kako, ja sam, što se kaže, kuvar starog kova. Mi smo morali prvo dosta vremena provodimo kao pomoćni radnici, da, što kaže, ja se uvijek našalim, prvu godinu dana nisam izašao iz krompira, jer to je ono, ljuštenje krompira. Tako je, i onda tek postepeno ste sticali poverenje starijih kolega koji su vas upućivali kako, šta, samo je bitno bilo da smo pokazivali volju da hoćemo to, da radimo taj posao, jer ovo je posao, po meni lično, ako se ne voli, nemojte ni pokušavati, ni da radite ga, ni da idete u bilo kakvu školu. Da. A da li si ti lično gurman? Voliš da jedeš ili onako, ali voliš da spremaš? Ja se uvek šalim i sa mojim ukućanima. Još nije izmišljeno jelo koje sam ja odbio ili nisam bar hteo da probam. A što se tiče hrane, ja sam onaj sa užitkom, što jede, sedne pa na tenane, što bi rekao naš narod. Što kažem, uživaš u svakom zalogaju. Tako je, tako je. A reci mi koliko sad se promenilo način pripremanja hrane od onda kada si ti počinjao i danas, pa, ta tehnologija i to? Da, prvo se promenila se sama tehnologija, promenila se dosta terminologija. Pre svega se promenio način ishrane našeg čoveka koji je postao toliko ubrzan da su ljudi morali pre svega zdravstveno se vrati nekim bazičnim stvarima, pre svega zbog zdravlja. A da se promenilo same i namirnice, jesu. Ja. Jesu. Misliš u smislu da su ove industrijske namirnice dosta, ima više industrijskih namirnica? Naravno, tretirane, proizvode se mnogo, više se ide na kvantitet tih namirnica nego na kvalitet, i bile to i namirnice biljnog životinjskog porekla, čak i riba. Dosta se to, da kažem, malo izopačilo, izokrenulo se, nije to više onako, tako da kad se ovo radi mora se vodi računa ko želi u kućnoj varijanti, recimo, da. Mora vodi računa koje će namirnice koristiti, a trenutno nisu baš tako dostupne. Da, te kvalitetnije namirnice. Tako da, je, tako mora je. Mora da se, što se kaže, traži, da se ima jest. Bolje. A reci mi, kada si počinjao karijeru, tada radio si kuvana jela uglavnom? Pa, znate kako, obično se počinje od onih najprostijih. Krenulo se doručak, prvo lagano, pa onda odmačinjete, pa onda kad vam daju, da skuvate čorbu za 50 ljudi, to je veći uspeh. I onda se polako to ide, dok se ne dođe do nekog, kako bi rekao, vrhunca te kuće u kojoj radite, specijalitet kuće, kad to savladate, onda ste svesni da ste zreli za sledeći korak, odnosno za promenu kuće, da se nadograđujemo. Da, ti si radio nekoliko beogradskih hotela. Da, i restorana. Restorana. Bio sam malo i u inostranstvu, radio sam u jednoj ambasadi u Beogradu nekoliko godina.
Tako da sve su to različite tipovi i vrste kuhinja i od svega ste pokupili po nešto. A koje si najčešće spremao kad si radio recimo u hotelima? Da li su to ono a la carte jela ili ima kuvana jela, da kažeš pa, sarma, paprike, punjene, i toga je pire, krompir i to? Ali voleo sam da radim a la carte i dosta se tu, pre svega, jer hotelski meni je baziran uglavnom na pansionskim obrocima. Znači, mi ćemo znati unapred koliko gostiju, šta će jesti, to može se spremi, da. A la carte mi onako... To je izazov ono da... Pa jeste peniš. Izazov jer svaki tanjer koji izbocite... Ne može da bude 100% identičan, podsjećaj malo, tako da tu za svaku to gosta možete dati neki svoj lični pečat. Da, upravo to, ono smo pričali malo pre, da jednostavno tako. Postaješ pravi kuvar kada neki recept koji si video napraviš na drugačiji način. Na drugačiji svoj način, lični pečat, znači, nešto lično svoje unesete u to gde bukvalno čak i gost može da prepozna, mislim da nije taj momak spreman nego onaj drugi ili tako da, slično. Da, to se prepoznaje, ja to znam po sebi, ako idem često u neki restoran i recimo ako dođem jedan dan budi mi drugačija, isto to jelo koje sam naručio pre tri dana, možda je drugi kuvar bio u smeni. I potpuno drugačije. I onda kažem, vidi, ovo mi je bolje nego prošli put što je bilo kao. Jer upravo to je nešto što ovaj posao je toliko širok. Znam i mnogo starijih kolega i u penziji su. Otićete u penziju, nećete sve znati. Jer to je jedno abnormalno velika lepeza namirnica, recepata, pojmova, počeš i od Azije, preko Evrope do Amerike, Južne Amerike, sva ta jela, sve to treba čovjek da okusi i proba. Da proba, da, jeste. A reci mi, danas ljudi manje jedu ta kuvana jela, kao što smo nekad kao deca jeli. Znamo, ono, majke su kuvale svaki dan, imao si kuvano jelo, neko da li je pasulj, da li je grašak s piletinom, što bi rekao naš narod, na kašiku. Na kašiku selo, da. Danas mislim da je užurbano toliko vreme da naše supruge, majke nemaju vremena prosto i one su zauzete. Ja se sećam kod dete, moj otac dolazi s poslom 3.15, sto je postavljen. Da. A vi sad pogledate pre 5.30, pune su ulice, ljudi tek idu s posla i gužve, da. Nema vremena se. A ono spremanje je ranije, dan ranije, recimo, znam da mama na prvi dan ranije, pa sutra celu noć se krčka sarmica do ujutru. E to je recimo u moje kući. To je u moje kući. Da. Ja, iako i radim, volim, pa boga mi i gospodje dosta za ovih 20 i nešto godina braka savladala ovoj kuhinje, tako da deca su velika, ali i dalje se trudimo da imamo što kaže to na kašiku, pa makar tu 10 uveče se spremalo, da to lepo sutradan bude. Ali generalno mnogo manje ljudi je to, i što sam ja lično digresije malo primetio, mnogo ljudi su bazirani na ova gotova jela po supermarketima. Da. Pogotovo, ne znam, samci, praktičnije je ti nije kupi dve porcije, jedno, dve porcije, mikrotalasne i on je završio. To je na taj američki fazan koji smo pokupili, nažalost. Meni se to ne sviđa lično, ali... To sigurno nije ni zdravo, kao naše jelo. Pa nije zdravo. Domaće koje se skuva. Pa naravno, jer drugo... Pitanje je sve to, ja sam skeptik, kako se to sprema, kako se čuvajte namirnice? Ja sam lično skeptik, ali ok. To je u stvari dosta bitna stvar, čuvanje namirnica. Namirnice, čuvanje, ja se setim uvijek mog profesora Joce iz srednje škole koji je govorio, ono što ti ne bi pojao, nemoj servirati ni tamo negdje, u restoranu. Ako namirnica bilo na koji način promeni, to su takozvani organoleptičke svojstva, da li ona promijenila boju, ukus, miris, karakteristično za tu namirnicu, životinsko, biljno, nemoj. Zato se ja uvek, ono, što kažem, mene 100 puta vide, možda i ovde, kod nas, vidite u frižideru, pa njušim, pa gledam, jer čim iole simptoma, nemojte. Nema, da, to je ipak dosta škakljiva stvar. Ipak je to škakljiva stvar, ipak je glava u pitanju, što se kaže, tu lako može se pogrešiti. Da, a reci mi, imao si iskustvo u Kazahstanu. Jeste. Da li si tamo spremao neku njihovu hranu? Probao sam da spremam, ali izuzetno teško, jer oni su pretežno muslimanska zemlja i uglavnom koriste juneće meso, koje je za razliku od ovde našeg dosta tvrdo, jer tako je podnevlje, nije im tako meso, i mnogo koriste konjskog mesa, za razliku od nas. Da. I probao sam da spremim takozvano baš parmak, to je njihovo nacionalno jelo, ali mi nije išlo, to je neke iznutrice, to je nešto bilo, pa trudio sam se, ali sam ga probao. I kako? Lokalci su mi spremili,
Ok, to je mešavina neke mućkalice i nekog gulaša, malo nekako čuda s nekim testom, ali sam pre svega iz poštovanja prema tim ljudima probao. Da. A inače si u restoranu pravio domaća, naša? U restoran je bio evropski kuhin, znači glavno smo evropsku jer zbog upravo podneblja, recimo svinjsko meso uopšte nismo imali. Da, ne bi bilo problema jer doca nam i ljudi dolazilo, pitalo, strogo se raspitivalo kako je meso, da nema dodira sa ovo, ono. Tako da, uglavnom to bilo ono, bifteci, ramsteci, tako ono što biste u bilo kom evropskom restoranu ili u nekom boljem u Beogradu pojeli. Da, super, znači ono, pravio si tako, kako se zove, evropska zbog ljudi koji su tamo živjeli. Tako je, ali sam, ne znam. E su dolazili Kazahstanci u taj restoran? Da, jedu da dolazili su Kazahstanci, ali su dolazili i stranci. Stranci, da. I stranci znači. Koji, recimo, jer lokalno stanovništvo tamo ima problem, on nema klasičnu gostiteljsku školu, nema školovan kadar toliko. Da, da, da. Je tako da mi, Evropljani, kad dođemo, to je naša malo bila malo prilika. Da. Prilika. Imao si prilike da radiš iz ambasadu, tako stranu. Je, tako tu su vjerojatno bili veliki zahtevi, s obzirom da je to pa, isto strana zemlja se tretira. Jeste, nisu bili, to je stvari bio veliki izazov za mene. Ja sam se tada možda prvi put susreo u životu sa takvom vrstom kuhinje, ajde da kažem da je to južnoamerička kuhinja, ljuto, Meksiko i tako to, ali sam jako dobro savladao, imao sam jednu stariju gospođu Ljilju, koleginicu koja me uputila i ja sam to kao mladi majmu brzo hvatao što pre da to skapiram i tako da sam ja, boga mi, nekoliko godina tu ostao. I ljudi bili zadovoljni, da. Pa jesu, evo, sreo sam skoro neke. Pa da li bi se vratio? Pa rekao, sad su neka druga vremena, ali o tom potom. Da, a koje jelo najviše voliš da spremaš? Naše, domaće. Naše, recimo, domaće. Domaće, pa opet mora se vratim, pošto imam lepo imanje u okolini Beograda, onda kotlić mi onako, aha, neki gulaš, tako, aha, lagano, društvo. To se duže krčkaju, tako? Pa jedno tri sata, onako, aha, uz neko domaće piće, dobro društvo, to bude baš onako lepo. To je, recimo, pa to je ono više rituala, što se kaže, pa onako ritual, oduživaš da praviš, ima, da dodeš. Ali ima to šmek kao kada ono, naše bake su s Mederevcima pravili sarmu, pa ili to, podvarak, to. Ima to svoj šmek. Ima, to traje satima, ali to sat, se polako, tako zna zbog čega, to je narodna kuhinja. Znaš, kuhinja. Što, recimo, lično, izbjegavam, recimo, pohovana mesa, ona sadrže veliki procent kalorije, mnogo je tu ulja, to je kao da ste uzeli šnicli i zalili sa decilitar ulja. Da. Da, pa uglavnom to pohvalno nije zdravo, to se tako i... Da, izbjegavam i svoje djece. Ovo toko se peče u fritezi. E, pa tako, to, ali ovako neko domaće, da kažem, specijalno nemam, ali nema ga, još ga nije skuvano da sam ga odbio. Da. A što se tiče stranih jela, koje najbolje znaš, koje ti ono najlekše padne, voliš da se uneseš? Preferiram i kući, kažem, upravo taj malo Meksiko, te neke to je ono, tortiljice, pa da, ali... Tu ima jedno 7-8 vrsta jela, kako se to mota, s čim ide, koji znači... Burrito, taj fazon, ne? Burrito, enchilada, tositos i nachos, ima dobro, tu... Ja mislim da ta meksička hrana meni je okej, okay. Nije toliko, kako da kažem... Nije ona teška. Malo je začinjena i teška, možda zbog toga, ali to su sve dobre namirnice, to su jeste. Onako salate, meso, gomila te tortiljice tanke. Gomila salate, pasulj, pirinač, to su sve namirnice koje... njihova kuhinja pre svega zahtjeva dosta pripreme. A kad krene da se radi, to ide jako brzo. Ali pripremiti, doći do onih tačaka za spajanje, to malo zahtjeva. Ali, pa, iskreno se nadam da ćemo uskoro to vidjeti i ovdje. I ovdje, aha. Pa, ja se nadam. Pa ja ali ne mora da bude toliko začinjeno, možda? Neće, pa bit će prilagođeno našim uslovima. E, si nekad pravio kinesku hranu? Jesam, radio sam jer sam u toj ambasadi imao sam jednu gospođu koja je bila Tajlanđanka. Mislim, slična je hrana, da. I ona je onako umela, onako vidjela me, i ona je umela tako malo da uđe kod mene, da mi pokaže ovo ono, ali volim, to sam recimo od strane kuhinje isto volim, kineska mi je ono... Kineska je dobra, da. Pa i ono, meni ja pošto isto analiziram stalno hranu kad jedem nešto, koliko tu ima čega, mislim da kineska spada u jednu od boljih kuhinja, znači što je ono, pirinač čist, tu je malo piletina sa nekim zdrava. Susevima, salata... Jer dosta zdrava za razliku od nekih drugih, jest da se ona sprema u nekom dubokom ulju, ali kod njih su sve te namirnice, povrće, tako to su one sve krckave. Onako, to što znači da su one brzo, kratko borave u vrelom ulju i onda se one dalje dorađaju. Da, to je već zanimljivo. A
hteo sam da te pitam, da, rekao si mi za Kazahstan si bio, ali reci mi, evo, ja znam informaciju da si, s obzirom da dugo radiš, počeo da spremaš i vegetarijanska i veganska jela, koja ranije možda nisi u karijeri spremao, da si radio po hotelima. Nisam, dobro pitanje, ali eto, što kaže, i pod stare dane, ja skoro 50 godina i to sam morao da malo proučim, da pročitam, da se posavetujem s nekim ko to baš radi. I koliko ima... je teško vegetarijansku hranu spremati? Nije, pa to je uglavnom povrće i to. Nije teško, jer to je ljudi koji to rade i bave se, znaju da postoje nekoliko grupa veganske hrane i veganskih ljudi, da kažem, koji smeju ovo, smeju ne smeju ono, ali nije teško, samo mora se vodi računa o dinamici, o ritmu, s te namirnice ne upropaste, da se to ne pretvori sve u džuč. Da se ne raskaša, da ne bude ovo. Tako sam bio i na par mesta gde se samo proizvodi ta hrana. Da, u stvari, da, danas je to i lakše, imate, možete kupiti veganske kobasice, veganske, sve, veganske pljeskavice, veganske, sve napravljeno od tih stvari. Tako da, si probao nekad vegansku hranu? Jesam, ok, to je meni, za mene lično, je ukusna hrana. I meni lično, ti kažem, ali ne mogu da je spremim i nije mi dostupna da mogu svaki dan da je nabavljam. Je sigurno je malo i zahtjevno financijski. Pa jeste i to, ali s druge strane, naravno, jer mi smo svi navikli na neke druge kalorije i ostalo, pa malo i ogladnim ubrzo. Da. Što kaže, ne drži me toliko. Ne drži me, ali je ukusna hrana, bez dalje. Ukusna, pa ja sam probao par puta, ima i dole da se kupi par veganskih tih obroka i mogu tu reći da je jako dobro. Jeste, korektno je. Ja bi to klopao, što se kaže, svaki dan. Dakle. Što se tiče naših jela, što misliš, koja jela su najkvalitetnija kod nas, naša, domaća? U smislu... Pa kad se naprave, recimo sarma je po meni kvalitetna, to je kupus i meso. Kupus i meso, naravno. Kuva se malo, pa, nema mnogo ulja, zavisi sad koliko dode, ali... Evo, recimo, ne znam, prethodno mesto gde sam radio pre ovoga, to je bio restoran nacionalne kuhinje. Recimo, da, to je nacionalna. To je nacionalna, znači to su bili ono, škembići, kolenice u saftu, musake, pasulji. Da. To je mrtva trka je gosti kad dođu. I što je jako interesantno bilo, bar tu, stranci kad dođu, više vole to da probaju, nego klasičan roštilj. Da. Možda zato što... Ne znam, meni ta hrana ima šmek, recimo. Ima, apsolutno, još ako se sprema onim zemljanim posudama. Da. Tapče na gravče. Čuvene zlakuse, grančarija, ali da, bez dalje. Ali da li musaka spada u nacionalno jelo? Ili je to nije, ali, pazi, ni musaka, ni sarma, ništa tu nije naše. To je sve sa dalekog istoka. Da. Mi nemamo... Punjene paprike možda su naše. Nisu ni one, što je rekao Steva Karapanđa, dva autentična jela iz prostora SFRJ su bile srpska pita sa orasima i neke hrvatske štrukle. To se sećam, kod dete sam zapamtio, jer meni je kod detu bila želja da upoznam Stevu i da idem kod njega na praksu. Na praksu. Džabe, samo da ga upoznam. Sećam se, to je, on je imao na televiziji svoj šov, Steva Karapanđa. On i Oliver Makar. I jedna žlica vegete. Co, papar i žlica vegete, tako je. To su bile prve te emisije o kuvanju još pre 40. godina, možda. Tako je, njih dvojica, Oliver i Steva, su bili rodonačelnici tog tere kuvanja. Tako je. Koliko smo mi to volili da gledamo. Tako da generalno nemamo mi, ali upravo to je i to bogatstvo naše zemlje, od Subotice do Vranja, razne kulture, mešavina ljudi, tako da možete probati. Jesi imao prilike da spremaš razne jela naše zemlje? Jesam. Recimo, šta jedu u Subotici, koje je tamo, glavno, šta je u Vranju, u Nišu, šta je u Beogradu? Šta je istočna Srbija, ali možda vam to kažeš malo. Evo, pa dobro, sever, to se zna, oni strašno vole, recimo, ima mnogo alasa, oni vole te alaske čorbe, onda, naravno, gulaš, paprikaš, to, mislim, to je tradicionalno, pa da, uz granicu, gore, ovamo, dole, jug, tu preobrađuje roštilj, tamčina gravča, što si rekao malo pre, ne znam, zapadna Srbija, pa ne mogu baš sa sigurnošću, nisam mnogo tamo ni boravio, ali recimo pita je svuda zastupljena kod nas. Pita, da. Recimo ta zapadna što gravitira prema Bosni, recimo tamo su one čuvene savijače. Jeste. A ovamo centralno istok, to su više one gibanice i tako, ali sve to pomeša, i to je to bogatstvo. To je to bogatstvo naše kulture.
Tako i naša ishrana. Da, imamo razna jela koja je zapravo, mislimo da su naša tradicionalna, ali smo ali pokupili jako nekih... Jako malo imamo mi tradicionalne slatkiše. Ja ne mogu se sjetim koji da kažem, to je naš. Sem te pite s orasima. Jer sve baklave, mislim, to smo sve sa dalekog istoga pokupili, pa 500 godine učinilo svoje. Da. A reci mi, može li se napraviti neki slatkiš koji je jednako zdrav? Da nema puno šećera, kako da bude... Kako da ne? Pa kako da ne? Postoji sad iz glave, teško bi mogo da vam tačno nabravim, ali kako da ne? Imate slatkiše koji mogu se napraviti potpuno bez šećera. I da budu ukusnije. Kako da ne? To je ono, malo se stavi dobro. Kakao... Dotorit ću vam par receptura onako, kad se pogasi. Da, možemo. Recimo, pasulj je naše isto jelo koje mi svrstavamo tradicionalno, a to je klasična stvari supa sa pasuljem, tako ga zovu u Americi, bean soup. Bean soup, tako. Mi ga zovemo pasulj. Da li je ta stačno stvarno da što je veći kazan kad se pravi da je ukusniji? Apsolutno. Vojnički je bio nezamenljiv. Apsolutno. Ja sam imao i privilegiju i nesreću 90-ih da služim u vojsku kad smo 9 mjeseci svaki dan kuli samo pasulj. Nismo imali šta drugo. Da, ja sam bio malo kasnije u vojsci, ali isto smo jeli pasulj svaki drugi dan. Tako je. Bila isto kriza neka. Ta količina što kažu taj vojnički, že vojnički pasulj nigde vojnika unutra, ali je ovaj specifičan, valjda zbog te ogromne količine, to je po 200-300 litara i... Koliko je to teško napraviti? Treba pogoditi meru, staviti koliko šećera, soli. Pa dobro, ali to se uglavnom sve ono polako ide. Ima to tačno, ima svoju razmeru. I koliko vode i luka i šegara, sve tu ima. Neko je precizno izračunao davno, za jednog čoveka ide toliko, sad puta 200. Da. Saberite i odradite. Pa tebi to tako onda lakše kad praviš za recimo manje ljudi. Onda možeš da napraviš meru za manje ljudi, 4-5 kad praviš recimo. Nije, meni nije velika razlika, recimo konkretno u ovoj ambasadi 100, 150, 200 obroka dnevno, bez problema, sam sam to radio, znači da, nije to bilo problem jer ja imam moju svešticu sa gramažom, tačnom, normativima i ja to sam polako pomnožim i tako da to, nije to ništa strašno. A recimo, imaš neki svoj recept koji si ti onako osmislio? Može da bude normalno naše jelo ili bilo koje jelo, ali da si nešto dodao što je druga izvaja? Nije recept, klasičan, imam jedan preliv za salatu. Mislim, preliv, ali onako malo komplikovane su namirnice i taj recept sam u Kazahstanu. Nešto sam čačkao, malo u dosadi, u onoj zimi surovoj i to sam iščačkao i sećam se, to smo... stavili na jelovnik u restoran i vlasnici su bili oduševljeni i gosti i kad sam odlazio tražili su mi recepturu, nisam hteo da im dam, nisam. Jer, a gošća mi jedna došla i tražila da joj dam i kad sam rekao neku sumanu tu cifru, nije bilo pravo, ali... Ali dobro, čuo se ipak je to ali, iskustvo i znanje koje se... Ne, ja sad kažem nešto sam ja izmislio, ali taj... dobro ste me podsjetili, mogli bi to malo, ovde malo mogu da... Mogu bi ovde da spromovišeš to, pa, taj prelijek salatu. Da, tako je, može i to. Zdrave su namirnice, malo je komplikovano napraviti, ali kad se napravi jedno 7 dana taj sos u frižideru, da, može, drema. Da, evo, pitat ću biti još nešto, evo malo da... Naravno. Što se kaže za kraj. Koliko misliš da naši ljudi jedu začinjena jela, recimo? Po tebi. Generalno, jer ja recimo, moje iskustvo, recimo, jela su odlična ovde, ali meni su malo slanija, malo budu ljuća. Generalno, nekada... mislim da naš narod previše koristi so. I to ovu prostu, industrijsku. Da. Ali generalno su naša jela, za moj ukus, presoljena. Evo, mene i kritikuju i ovdje. I meni isto, da. I kući me kritikuju. Da. Kako možeš jaja da jedeš bez soli? Ja uopšte ne solim. Ja isto ne solim. Minimum... Stvarno. Većina tih namirnica ima natrijum prirodni u sebi. Tako je, ali ovde generalno... Ali oni ti traže šta, kao neslano je, daj pojača ili kako? Da, kao opusti ruku i tako, pa ljudi, pobogu, ali nezdravo je. Nezdravo je, mislim da generalno ljudi u Srbiji preteruju i sa solju i sa onim biljnim začinjem, onim šarenim i šećer se ogromno koristi. Mislim da... Da tu gubimo tu neku zdravu nit. Da, ja se sjećam, nikad to nije bilo toliko slano kad smo bili klinci, vratno se, i možda se koristila ona više sok koja je krupno, grumenja. Pa krupno, ona morska prava, ova industrijska sitna, ona je prejaka. Prejaka je, da. A reci mi, evo, praviš pice? Ili, znam da ne praviš pice, ovdje ima ovaj pica majstor. Tu sam malo tanak.
Mogu da uradim, ali naravno osnovno za pizzu je dobro testo. Da, da. E, kad imam dobro testo pod rukama, onda mogu da se snađem. Ali sad baš ja s njim da se nešto bakćem, nisam imao nisi, toliko. Nisi ljubitelj ono da praviš testo sad? Ne. Više voliš? Hleb umesim kući, razne integralne ove, one, imam neke zdrave recepture za te hlebove, ali ja lično... A pa to je već slaba tačka. Slaba tačka. To mi je već slaba tačka, to i pogotovo ako je domaći džem u pitanju, to ne može se promaši. Da, a praviš ih inače, to sve, znaš, da, misliš. Da, kako da ne, pa kako. Činke su, ono što se kaže, jedna od omiljenih poslastica. Pa mislim ovdje kad bi krenuli da bi mi trebalo jedno popodne samo da namirimo kolektiv. Da, a ovaj, evo što sam teo da te pitam još za kraj, vezano, pričali smo o pici, nego za reko jelo sam teo da te pitam, ovde, koje je najomiljenije jelo ovih zaposlenih naših? Pasulj, to znam sigurno, to zato što se čeka utorak da bude pasulj i petak. Da, jedan dan je očorba, drugi dan je prebranac. To znam da nestane u sekundi, ja ne mogu ni da stignem da... Znam ono što ja mogu da, što ja uradim sigurno, ovoj čuveni pileći šta pići, to koliko god da izbacim, malo je, ali evo upravo to, evo danas smo radili i pohone bečke i da, pileća danas viska, da. Naš čovek to voli. Traže to, da. Kako se izbaci, nestane, nestane i ja onda dopunjavaj. Da. Dobro, budi pileći file onako pečen, ali tako to ostane je. Uvek. Do 4 popodne. Pa dobro. Manje se... I ovaj, generalno primetio sam, generalno ljudi vole ovde i na kašiku. Ode, ode, da li to grašak, da li je burani, ode. Na čorbice fine, znam. Tako, da tako. Ipak... Uvek imaš dve super, tako. Tako je, da. Jedna super, jedna čorba, tako uvek je na meniju, različito, tako to znam uvek. Jedna mi i ostalo su na neka kuvana jela, bude grašak. Tako je, i bar 3-4 priloga, pa se trudimo maksimalno koliko situacija dozvoljava i sve ostalo, da to budeš da. Svaki dan šareno. Da. Dobro, evo, šta je plan za buduće, u budućnosti, rekao si da se sprema nešto novo, možda, ako bude pojačanje u fizičkom i tom nekom smislu. Pa da sredimo još neke detalje, ja se nadam da od nove godine bi mogli i mi malo da ovaj, se još više angažujemo s naše strane za naše kolege drage u zgradi. A što se mene lično tiče, dokle god bude imao izazova, bit ću tu. Da. Borko, hvala ti puno na gostovanju. Mislim da je bila malo zanimljiva priča za naše gledalce i slušalce. Hvala vama na pozivu.